Danas postajem doktor. Imaću svoje pacijente i lečiću razne ljude. Ali imam jedan mali problem. Pa ja nemam bolnicu, gle, šta se dešava ovo? Bukvalno imam samo svoj plac. I ovu ženu koja radi na šalteru, pa njoj može doći bilo ko da je opljačka, brate, sa strane. U ovom trenutnom okruženju nema ni jedna velika bolnica. Ali ovaj je dosta ovdje izgradio, moramo da ga stignemo. Iz nekog razloga ovdje stoji veliko like dugme, a vama dole stoji ispod videa malo like dugme koje svi trebate da razvalite i ajmo da promo 10.000 lajkova na ovom videu. Znači ja kod ove trebam da uzimam pare, a trenutno imam malo više nego u stvarnosti. Ja prišao kod ove bolnice, čuje se neko pucaju unutra. Vrate, ja sam mislio da sam postao doktor, ne mafijaš na 24 sata. Zato moramo da počnemo odmah da pravimo zidove da ne smije niko da nam ulazi. Ovo ovdje je besplatno, tako da otvorit ćemo. I mi smo dobili nešto što proizvodi kutije. Ali kada stisnemo E, proizvodimo i mi kutije. Tako da što brže pritiskamo E, to proizvodimo više kutija koje nam donose zaradu. Pa čekaj, sam ja doktor ili sam došao da radim na traci pokretnoj? I kao što vidite, na sredini smo sakupili 1400. Gledajte, sakupljaju se pare i mi tako pokupimo naše pare. I vreme je da zaposlimo prvog radnika. Okej, evo ga prvi radnik. On će da pakuje za nas kutije. I ovdje ima gazirani sok pored i neku lepljivu traku. Šta će mu gazirani sok da bi radio? Ako podignemo sada ove pare, ja bukvalno imam za još jednog radnika. Ovo je žensko sada. Op, 3000 dolara. Uzimamo 3000 dolara i trećeg radnika zapošljavamo. Šta? Za doktore neku kolekciju. Šta je ovo? E. Dobio sam ono, znate, da lečim kao ljude, da gledam, da zoomiram. Ne znam da me razumete. Ne znam zašto služi to, ali vi mi pišite u komentarima ako znate. Pogledajte samo devko majicu kako stoji njemu ovdje. Moramo u Robloxu da napravimo majice kao što smo napravili u stvarnosti. Tako da ostavite like ako želite da napravimo. Ako želite u stvarnosti da poručite devko majicu, imate prvi link u opisu. Trenutno su na akciji i možete dobiti i moj i Šmigin potpis. Veliki pozdrav za Noleta i Ninu koji su se slikali u našim majicama. Ako i vi želite pozdrav, obavezno nam pošaljite slike na Instagramu, mailu, bilo gde. I dobit ćete pozdrav u narednom videu. Majice su od pamuka i na rukavu vam piše devko, evo ovde. Dok sam ja ispričao za reklamu za svoje majice, 13.000 dolara su mi zaradili. Ja ovde mogu već da kupim, kako se zove, čekaonica. Došao je prvi pacijent naš koji traži najobičniji pregled, ali mi nemamo gde da ga pregledamo. Bukvalno ništa nismo napravili, ali kada stanemo ovde, napravit ćemo konačno našu prvu kancelariju. Kancelariju, pa nije kancelarija nego unutra za krevet. Evo ga krevet, tu možemo da ga primimo 100 i ovde zid. I ajmo da ga primimo tako što ćemo ga poslati u sobu 1. Imaj poverenje u mene, ja sam samo youtuber, ono, ali znam da pregledam pacijente. Tako da pritiskamo E i ajmo da ga pregledam. Čovjek mi skače na krevet. Vreme je da kupimo zidove. Pa nije ovo zid, ovo je samo da nam pokaže gdje je šta. Prva soba ove najobičnije kancelarije, druga soba nešto malo ozbiljnije i ovo je na spratu 1. Imamo i sprat 2. A gde su ti spratovi? Šta sad neko ode vidi i gde da ode? Kako da odleti gore? To sve moramo da napravimo, ali polako i ova želi da se pregleda. Idem u sobu 1 jer ja mogu da zaposlim nekog doktora ovde. Mogu? Mogu doktora za 31.500. Pa zaslužio je, brate. 15 godina sa školom je doktor, treba da ima najveću platu. Okej, evo, pregledali smo nju. Tako da sakupili smo za doktora skoro 30.000, još nismo. Evo ga, još jednu sobu pravimo. O, napravili smo još jednu sobu. Sad imamo i sobu 2, ali ovdje ne mogu da zaposlim doktora, treba nam nešto 1. Uglavnom, treba nam, brate, bajl toilet, znači WC nam treba obavezno. Čako se neko mi bude išlo u WC, pa mi ode ovdje na sred, pa moram da čistim. Opa, gle ovo, pa sad imam zidove, konačno neće da mi ulaze lopovi. I prozore? E, ovo je bitno. Aparat za sokove sam kupio. A nije ovo aparat za sokove, ovo je neko energetsko piće, nešto, neki lek. E, sada ova traži i običan pregled i toplomer. Poslaćemo je u sobu 1. I nju ćemo da pregledam. Šta, već sam izlečio. Či ja samo trebam da imam ovo kod sebe i ovo ovde. Okej, to ćemo imati za u buduće. Ali najjača bolnica na svetu. Sve imamo, samo plafon nemamo. Nešto ako ti padne od ozgo, nisam ja kriv. Imamo već sakupljeni 20.000 dolara i 35.000 dolara tačno imamo. Skupljeni tako da imamo za doktor. Da, tako je. Evo ga prvi, nije doktor, doktorka. I ona je jako sreća što je dobila posao kod mene. I ja bi...
Šta se to čuje? Lik došao, ne može da uđe unutra. Gle, on je došao i puca mi ovde moju. Beži bre! Nemoj to da radiš, brate. Znači, ovde moram da nabavim oružje da se branim od ovih drugih bolnica. Još traka smo nabavili i sada nam 6000 košta sledeći radnik, tako da još jednog radnika nabavljamo. Moramo još radnika da zaposlimo. Evo ga, još jedan radnik. I to je to, nema više mesta na trakama. Ali 14.000 dolara ako platimo, dobit ćemo upgrade, tako da ove kutije će ovde koštati skuplje. To bi trebali odmah da radimo. Gle, nagumilali se pacijenti, brate. Boga mi, donose i ovi pacijenti dosta para. I imamo pare sada da upgradeamo. Ajde vidimo koliko nam pa 75, pa to nije neki upgrade, brate. Ja mogu da zaposlim i osobu koja će da, njegov posao je da navodi pacijente da idu iz sobe u sobu, tako da, i sad on lepo kaže ovome koja je soba slobodna i on ode tamo. Šta je ovo? Dobio sam za uniformu. Gle, sad kako sam ja obučen. Ali sad nemam defko majicu. Nema veze, bitno je da smo mi doktori i ja se nadam da ću ovde dobiti još neku mnogo bolju uniformu. Ali za tu uniformu moram da platim. Ja ću uzeti ovaj pištolj kako bi mogao da se štitim, jer uvek mogu da naiđu. Evo ga, ovaj nailazi. Šta ćeš kod moje bolnice? Ovo je moj neki. Jer on ima moj duks. Da, on ima moj duks! Mihajlo! E, pa njega nećemo. On je dobar. Ostavio sam malo ljudi da rade i gledajte, sakupili su 36.000 dolara. Pošto imamo skoro 100.000, kupit ćemo sve ovo što nam treba ovde. Šta sam ovo kupio? Masku? Gledaj, sad imam masku, sad mi niko ne može zaraziti. E, pa ljudi ne dolaze kod mene jer nemaju znak da je ovo bolnica. E, sad se zna da je bolnica. Također moramo da sredimo ovde i za parking da bi više ljudi dolazilo. Garaža. Pa kakav je ovo garaža, nije pokrivena. Okej, imam prozore svuda, imam 40.000 dolara zaređenih i ovde ćemo da pravimo šta? Kafić. Pazi, mogu da kupim gazirani sok slado. Aj sladole da kupim. Sad sam brži, brate, od kad sam pojel sladole. Što uživo nisam ovoliko brži kad pojedem sladole. Vidite kafić kako izgleda. Ako niste skapirali, svaka soba sadrži nešto. Da li je to toplomer ili ovo za pregledavanje disanja. Ali uvek te stvari morate imati kod sebe i svaki pacijent traži određene stvari. Evo recimo, ovaj traži ovo piće ovde, tako da uzet ćemo to i sačekat ćemo ga da uđe u rum. A ne, ti doktorko, nemaš pacijente, ja imam. Tako da svaki put kada potrošite, trebate doći do ovde i uzeti novu količinu. I zaposlili smo još jednu radnicu koja će spremati hranu pacijentima koji dođe ovde da sede ili ste došli sa nekim ko nije mu nešto dobro, pa vi dođete ovde i sačekate ga. Ali doktor ne sme da čeka, doktoru čeka pacijent već ko zna koliko dugo. I ovo se meni ne dešava prvi put, brate. Ima ljudi da mi pišu najgore ocene za ovu bolnicu. Pa ja mogu još da izgradim. Evo još jedno mesto. Šta je ovo? Hazaplast. Mada kada kupim stepenice i vrata za stepenice, kada odem gore, imam da otključam sledeći sprat. Tako da otključamo i gledajte, napravio nam se novi sprat. Ovde ćemo moći da kupimo pare i dalje nemamo ništa na ovom spratu, ali barem imamo plafon. Pa ja ovde sad mogu da kupim novu pokretnu traku i 12.500 nam košta da kupimo radnika za ovu traku. Ovde ja ne mogu da radim sam, ali idem dole, skočit ću ovako, vidi. Ti dolaziš kao u bolnicu i skoči doktor sa plafona god ozgo. Ali treba da odem što pre gore da kupim prvog radnika na drugom spratu. Jo, pa ko je 3.000 dolara košta jedna kutija? Pa znate vi koliko će nama sada da se podigne zarada? 150.000 košta sledeći radnik, ali sada ćemo barem mnogo brže zarađivati. Šta je ovo? Ova mašina nam treba da pređemo u sledeći level kako bismo imali više doktora, ali za nju moramo da sve iteme nabavimo. Ovde više ne vredi da ja radim, da pritiskam E kad gore radnik zarađuje za 3.000 dolara. Ali mogu kupiti uniforme nove. Gle, evo je uniforma od ovog radnika. E, pa sad se uklapam sa njima, sad kao da ja radim ovde. I ovde imam da kupim uniformu doktora, konačno, bra. E, sada sam pravi doktor, brate. E, ovo je doktor. Zaradili smo 340.000. Pa odmah idemo da uzimamo druge radnike, jer će nam oni zapravo i doneti najviše para. Ja mislim da sada imamo za radnika. Da, bukvalno imamo za još jednog. Treći radnik. Sljedeći košta 660.000. Pa ja treba da budem ministar zdravstva da bi dobio tolike pare. Ja mislim da sam na prvom spratu pokupio sve što se moglo kupiti. Bukvalno nema ništa. Tako da treba da krenemo da radimo drugi već sprat. Ne trebamo uopšte da se oslanjamo na ovo dole. I dalje nemam pare za radnika. Ali 5 miliona košta koliko? 350 robuksa. Da li to da kupim, brate? Ako ostaviš like, kupujem. Ostavio si već, tako da kupujem. Hvala ti puno na tome. 5 miliona sada imamo. E sad zapošljavaj radnika. Sad nam niko ne stoji na putu. Ja već potrošio pare. Bravo! Bravo!
Tako se troše pare. Al gledajte sada kako zarada ide. Imam i da upgrade-am. Da vidimo sad kad upgrade-am. 5000 sada donose ovi paketi. Ovo ima celu hitnu, brate. Hajde da sredimo ljudi dvorište. Znači odavde treba da nam doprilaze. Garaža. Evo je, evo i sad ja imam. Sve smo kupili što se može kupiti. Moramo i parking naravno da bi više pacijenta došlo. Znak da je to parking da znaju. I šta je ovo? Rampa da plate. Ja mogu da je podine. Podići ću je da može. Svako duđe besplatno. E sada ja bi ovo da otključam da proba malo svoj kombi. Opa! Pa jel ja mogu da nađem negde pacijenta da ga uzmem? Vratio sam se nazad, očigledno nema nigde da uzmem nekog pacijenta. Zatvorit ću ovo. Rampa se opet spustila. Opet neko želi da prevari moje pacijente. Znači otvaraj rampu, besplatna mora da bude. A mi smo za ovo vreme zaradili 2 miliona dolara. E, pa imamo pacijente. E, sad je ovo malo bolja bolnica, tako da moraš da mi daš više para. 228.000 mi dala što se izlečila. Pa nisam baš mislio toliko više. Ja joj rekao da mi dao i ona mi dala. E, sada je bitno da mi ovde krenemo već skroz zidove. E, ovako da napravimo taj tu deo da odvojimo. Znači ovde više neću ništa da kupujem. Zezo što sam platio ovih 5 miliona, ničemu ne vredi, ljudi. Televizor! Ma gasi to, troši struju, bre. Okej, sad i ovde mogu da kupujem bolju masku. Gle, sada kakva maska. Pa šta je ovo, brate? Sam ja princeza. Ali ponovo imamo jedan problem. Pa nemamo plafon opet. Ovde trebamo da kupimo za čekonicu. Znači i ovde ćemo imati svoje ordinacije. Evo ga neko. Ide neko gore. Šta će gore? Šta je ovo prikazano? Ne, ovo je prikazan X-ray. Ali mi još uvek nemamo ordinaciju za X-ray. Ona je došla za skener. Ali evo sad ćemo da napravimo. Pa nekad toliko čekate kod doktora da stvarno kao da prave celu ordinaciju. Sve u ovoj prostoriji košta jako puno. Okej. Gle kako ovo dobro izgleda. Ali sada unutra ima brda stvari da se kupuje. Još jedna ide gore na rengen. Pa gde ćeš, ko te ženo poslao da ideš na rengen? Pa gde mi je rengen? Ajmo da kupimo krevet. I ovo. Šta je ovo? Ali ima ovde još stvari da se kupuje. Okej, ja već imam skoro 3 miliona i mislim da mogu da kupim sve što se ovde može kupiti. Tako je, kupili smo skoro sve. Čekaj, ovde možemo nabaviti doktora. Da imamo koliko košta doktor za X-ray. 450 robuksa. Razmislit ću pa ću da se vratim kasnije. Malo da proštam, da razmislim. E, sada vas trebamo da pošeljemo na X-ray. Vidio, mogu obe u isto vreme. Okej, jedan je otišao, ali neko mora ovde da pritisne za nju. Gle, zatamnilo se! I ona završila, raduje se. 300.000 smo skoro dobili zbog ovoga. Da kupimo ovde još šta sve treba. Još jedna zaposlena. Sve šta treba, šta je ovo ovde na sredini? Planeta. Molim? Šta se... Prizvao sam zombija, brate. Došao mi zombi. Šta se tebi desilo, brate? Njega moram u neku drugu ordinaciju. To je verovatno ordinacija koja će ovde da se napravi. Pa ja nemam ništa. Ja moram tek da je napravim, brate. I jao, gle ovo ja. Sve smo kupili. Hajmo ovog zombija da ugostimo. Doj si zombi, brate. Hajde, idi tamo. Gle ti kako hoda, brate. Šta mu je? Čekaj, ti u toj gas masi ovde, a ja gle kako sam ja obučen. E, pa njemu treba ovo ovde. Ovo ovde stvari, tako da sada su nam pacijenti mnogo ozbiljniji u našoj bolnici. Koliko imamo para? Skoro 3 miliona sakupljeni, ali mi imamo skoro 7 miliona dole. Tako da, ajmo da otvaramo polako sledeći sprat, ali možemo. Da, besplata nam je. Tako da, treći sprat naše bolnice. I ajmo da kupimo ovde sada radnika. Znači, ovde radnik mora da košta mnogo više. 35.000 dolara. Au, brate mili. Daj da mu još jednog nabacimo ovde odmah. 3 radnika, bato. Pitam se kakve će ovde ordinacije da budu kad su dole već ovako dobre, imamo rengene, sve živo. Ode, vidi, došla ona. Ajde da te pregleda. Sede ja pored nje, brate, neko će misliti da smo zajedno. Šmiga ima da se naljuti. Ljudi, mi imamo 20 miliona skoro. Nije da imamo skoro, nego imamo. Tako da kupuj radnike, što je više moguće. Znači, gle ovo. Nemamo više para. 14 miliona i 200 hiljada košta radnik ovo što će ovde da baca kutije. Pa je ovo normalno. Ali pogledajte našu bolnicu sada koliko izgleda dobro i koliko izgleda bolje od svih ostalih oko nas. Kako je moguće da ni jedan pacijent još nije došao? Pa gde su pacijenti, brate? Nisam ja za to... Ovo prošao sad upravo pacijent. Gospodine, na X-ray. A moram da ti kažem, sad mora platiš to mnogo, mnogo. 2 miliona skoro. Još skačio se, raduje, kao da sam ja njemu dao. Imamo 16 miliona, tako da je to dovoljno za još jednog radnika. Bio sam posljednjeg radnika i sada treba da napravim upgrade ovde.
Ne, ja ovog zombija odbio. Ja ga odbio, rekao sam mu da ne mogu da ga izlečim. Jao, mislim, nju, vrati se, molim te, mogu. Do... Jo, brate, šta sam uradio, gledaj kako sam lud, ode. Ode, sad će još svim drugaricama da ispriča da sam najgori. Gledajte šta sve ovde može da se kupuje, ali nama je najvažnije da mi kupimo ovdje ovo 40 miliona. I imamo pare konačno za upgrade, da vidimo koliko sad vrede kutije, 70.000. Brate, znate vi koliko ćemo mi sada para dobiti. Ja ovde stolove plaćam po nekoliko miliona. Ali ovo sve trebamo da kupimo ako želimo da napredujemo. Ovdje možemo nove uniforme da kupimo. Pa gle na što ličim sada. Gle uniformu kako imam. Ma ne, ljudi, moram za doktora. Ovo je bolja uniforma. Ovo je već mnogo bolja. I ranac mogu da imam. Pa ovo je predobro. Uskoro ću da pokupim svoj prvi 100 miliona. Ali šta ja mogu da uradim sa tim parama, već da ih potrošim bukvalno odmah. Gledajte, ovdje kupujem neke ormane, police. Vidite, svi me pljačkaju, ono, ovaj frižider košta 4 miliona. Pa gde nađe frižider za 4 miliona, brate? Zidove, sve mora da se pokupuje. Evo, već smo dobili ovo za naredni sprat, ajde da kupimo stepenice, ali mislim da ne možemo još da otključamo, treba nam još 5 itema, tako da još 5, 1, 2, 3, 4, još jedan item, ali skupili smo 12 miliona, tako da još jedan item, a to je ovo ovde, i vreme je da otključamo još jedan sprat, tako da ovo je među posljednjim spratovima, ja ne znam šta se dešava, gle ovo, pa ono ima čak i sky bazu, će ono će u nebo da mi pravi bolnicu. Mora ovde da se napravi kancelarija. I ajmo da zaposlimo konačno ovu radnicu ovde koja samo će da stoji da mi daje ove tablete. Oh, security room. Vreme je da opremimo sobu za obezbeđenje. Gledajte vi ovo, ovo mora se pritisno otisak i onda može da uđe. Ne može svako da uđe ovde. Ali nabavili smo kompjutere sve i u sobi za obezbeđenje mi se nalazi lopo, brate. Šta radiš ti, druže, ovde? Ali možemo gledati sve kamere, svih radnika, cele bolnice. Ovo je onaj restoran na početku. Ovo su sobe na početku, tako da ne moram da silazim dole da vidim da li ima pacijent, da vidim da li ovaj radi. Evo vidite, ovaj ne radi ništa, on se samo vrti tu, brate, džabe dobija platu. Čekaj, otvorio sam portal, i šta mi znači to? Pa gle gore, ja sam sada u nebo pod oblake, brate, oblaci, gle, lebdim. Pa ovo će biti najbolja bolnica, još jao, radnik ode ko znam koliko zarađuje koji radi u nebu. 80.000 dolara i jedan paket. Oma da kupimo i drugog radnika, treći radnik. Gle, ja odavde mogu da vidim ovog ode. Da li mogu da ga pogodim? Outside zvol. Sve smo kupili, gle ovo. Pa šta, i ovdje će biti ordinacije. Nebo pod oblake. Ja ću ovdje da napravim bolnicu za kučiće, tako da ovdje će biti ordinacija za male kuce. Ili mace, ili papagaje, bilo šta, ali za kućine ljubimce, bukvalno ovdje. Ovdje će biti baš dosta ordinacija. I to kad pogledate, samo jedno 500 metara iznad površine. Zamisli, neko dovede kućnog ljubimce, kao, e, bolnica za kućnog ljubimca. Idete samo gore i kroz portal. Okej, imam pare da upgradeam. Baš mi zanima koliko će ovdje da košte ove. 160k, duplo više nego ove. Ček, evo ga lik. Evo ga lik nosi kuće. I on će sad uđe u portal, brate. Ali ja gore ništa nisam sredio. Video sam da mu kuće traži ovu energiju ovdje, tako da to moram da nabavim. Pa sad mogu da te ubacim unutra. Još ne mogu. Moram sve da pokupujem unutra da bi ti ušao. Bravo, majstore. Izlečio sam mnogo pacijenata i skupio sam 150 miliona, tako da idemo skroz na vrh. Jer čovek već pola sata čeka da izleči svog kućnog ljubimca. Još jednog imam ovde pacijenta. Znači ja sad lečim kućnog ljubimca. Gle, kući ljubimac se raduje. Čekaj da pokažem. To je to. I on je srećan. Oboje su srećni. Aj, sad si ti na redu. To je to. I ti si izlečen. Izlepio sam mu do duše mačku, ali dobro je. Ovde mora još jedna ordinacija da se napravi. Prvo prozori. Evo zidovi. Gledajte koliko tu stvari treba da se kupi unutra. U 100 miliona mi se nakupilo i plus sam zaradio od pacijenta. Tako da, ovdje treba sada sve napraviti. Moram sakupiti pare da napravimo ovdje gdje će pacijenti da čekaju, tako da i ovdje će dolaziti pacijenti. Ovo je leteći krevet. Ma da, brate, pa sve je moderno. Ma što sam ja ovo sada nabavio, brate, garažu iza kreveta. I kupujem ovo posljednje, to je neki sistem sakupio. A, klima! Gledajte, ono, pada sneg, brate, kad ja to upalim. Nekada treba da bude klima, jer gledajte koliki je kompjuter i sve greje se, to nenormalno. Mi imamo tačno pare da kupimo krov, tako da nabavili smo i krov sada. Gledajte, sve je sređeno. Šta je ovo? Došao je pacijent iz portala. Ajde, brate, upadaj unutra. Šta li on sad sve traži? Pa ja samo trebam da ga pregledam. Jao, pa tebi treba ovo skroz odozdo.
Za ovo moraš, boga mi, baš dobro para da daš. 18,9 miliona je vredilo što sam ja išao do dole. Što sam ovdje kupio, magacin? Pa ja sam mislio da je ovo još neka ordinacija, ovo je zapravo magacin, ljudi. Tako da, ima ovdje još mnogo da se radi, ali odradili smo sve ordinacije i postali smo najbolji doktor u gradu. Ako želite da vidite neke vlogove ili ostale igrice, možete kliknuti i pogledati.